Podržavajući kandidata za predsednika Republike Srbije Milutina Mrkonjića, portparol Socijalističke partije Srbije Đorđe Milićević pozvao je sve nezadovoljne građane Valjeva, ugrožene procesom tranzicije, da svojim prisustvom podrže njegovu promociju 29. decembra u 13 časova u Valjevskom domu kulture. Ovi predsednički izbori biće simbol jednog velikog okupljanja svih dobronamernih levičara u i oko Socijalističke partije Srbije. Večeras je održana svečana sednica glavnog odbora Socijalističke partije Srbije. Želim da izrazim zadovoljstvo time što ću reći da je predsedničku kandidaturu Milutina Mrkonjića večeras svojim prisustvom podržao najpre predsednik Partije udruženih penzionera Srbije, gospodin Jovan Krkobabić. I ja želim da pozdravim predsednike Partije udruženih penzionera Srbije sa kojima je Socijalistička partija Srbije pre nekih mesec dana potpisala koalicioni sporazum o nastupu, predstojećem nastupu na lokalnim izborima, ali takođe želim da kažem da će za desetak dana biti potpisan sporazum sa Partijom udruženih penzionera Srbije kada su u pitanju parlamentarni izbori i da će Partija udruženih penzionera Srbije biti koalicioni partner Socijalističke partije Srbije na predstojećim parlamentarnim izborima. Takođe želim da kažem da je večeras svojim govorom i odlukom predsedništva kandidaturu Milutina Mrkonjića podržao i predsednik Socijalističke narodne stranke, gospodin Gojko Veličković. U ime opštinskog odbora Socijalističke partije Srbije, Milićević je iskoristio priliku da čestita predstojeće novogodišnje i božićne praznike svim prisutnima sa željom da Valjevo u novoj godini bude grad u pravom smislu te reči, grad zadovoljnih ljudi i da se njegov status više ne dovodi u pitanje. Spomnjeno pole na dužoj noci, spomnjeno pole na dužoj noci,